Ja hoću pre svega da vam se zahvalim što radite vredno i marljivo, da vam se zahvalim što ste došli. Rekli su mi, kako neki govore, da vas je neko naterao da dođete me sačekate. Nema potrebe da me čekate zašto vas neko tera. Mi smo rešili, kao što i ne mogu da slušam njihove gluposti, dakle, zamolio bih vas samo da nastavite da radite vredno, da se borite kao što ste se borili za armaturu i u prethodnom periodu želeli da je sačuvate i napravili da bude vaša, mi pomogli to kroz određena zakonska i podzakonska rešenja. Sada vam je potrebna nova oprema, potrebne su nove mašine. Danas država može, danas država ima više nego ranije i pomoći ćemo vam u tome. Ne možete to sami, i ako treba 1,5 milijuna evra da uložite, nije to mali novac za vas. A krediti i dugovi, dug je zao drug, zato će država da pomogne grantovima, svojom podrškom, svojim subvencijama, jer naš je cilj da armatura radi, da Aleksandrovac radi, da vi ostanete ovde, da imate budućnost ovde u Župi i kroz ovaj fabrički pogon, tako da možete da računate na veliki deo tog finansijskog kolača u okviru ovih 1,5 milijuna evra, da dobijete pomoć od države i da uskoro nastavite još bolje. Hvala vam najljepše. Hvala. Da radite još bolje i još uspešnije. Hvala vam mnogo. I ja sam uz vas uvek. Hvala.